Dobro večer svima. Divno je danas biti na jednoj ovakvoj manifestaciji. Ovo je jedna, mi je zovemo Puzijada, odnosno trka, koja je naravno trka bez pobednika, svako ko je ovde jeste pobednik. Podržavajući roditelje, podržavamo direktno i decu. Ja se nadam, očekivat će ovu decu još puno, puno trka u životu, da će sve njihove trke biti uspešne. Zaista, zahvaljujem se Udruženju građana Roditelji Pirot. Ovakve inicijative treba podržavati. Sada čujem da imaju još jednu inicijativu koja odmah mogu reći da deluje realna, kao realna potreba mnogih majki. Ja se nadam da ćemo možda već sledeće godine na ovoj Puzijadi imati to mesto, možda i mnogo ranije. Još jednom da kažem, grad Pirot teži tome da podrži roditeljstvo na ovakav način. Radit ćemo to i u budućnosti i nadam se da se sledeće godine vidimo još većem broju. Neka vam je sa srećom i samo tako nastavite.